Povećanje potrošnje vode pokazuje da je leto u punom jeku. Zbog visokih temperatura u obrenovačkim mesnim zajednicama, pogotovo u večernjim satima, beleže se neslavni rekordi. Dve fabrike vode za sada mogu da podnesu opterećenje, ali se od domaćinstava traži da racionalno troše vodu. Kao i svake godine mi se u ovo doba negde vidimo i pokušavamo da u tom nekom našom razgovoru apelujemo na građane za racionalnu potrošnju kada su ovako visoke temperature. Za sada se snalazimo, mi smo potpuno pogonski, ljudski, kadrovski pripremljeni za ovu sezonu kao i za prethodne. Temperature su jako visoke i potrošnja vode je nerealno visoka. Znači ako u nekim redovnim okvirima mi imamo ukupnu potrošnju sa dva postrojenja koja ide između 320 i 30 litara u sekundi, sada imamo preko 400 i 450 litara vode u sekundi. Znači prosto nenamenska potrošnja je nešto što svima nama predstavlja veliki, veliki problem u ovim letnjim mesecima. U javno-komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija ovih dana stigle su pritužbe na neracionalnu potrošnju vode. Poljoprivrednici se bore protiv suše, ali to moraju da rade na drugačiji način. Cisternama, to je toče vodu na hidrantima, neracionalno je koriste za zalivanje po čitava naseljena mesta, tako da ja još jednom apelujem na građane da u ovom periodu kada nam je svima potrebno da se rashladimo, da se osvežimo i da imamo dovoljno vode za sve naše potrebe, racionalno je i koristimo. To je ono što će nam pomoći da praktično ovu sezonu preguramo bez ikakvih problema. Jasenak, Baljevac i Poljane su u ovom trenutku najugroženije mesne zajednice. Ali iz jednog jednostavnog razloga, kao i svih ovih godina, zato što se u ovo doba godine kod njih nenormalno poveća potrošnja vode. Znači, to je 2 do 3 puta najmanje povećana potrošnja vode u odnosu na onu redovnu. Znači, ništa se drugo ne menja, vode ima mnogo više nego što je proizvodimo u ostalim delovima godine, ali kod njih je potrošnja nerealno visoka. U Poljanama smo imali slučajeve gde ljudi zalivaju njive sa vodom iz gradskog vodovoda, u Jasenku i Baljevcu imamo veliki broj vikendaša koji su nelegalno priključeni na vodovodni sistem koji mi uspevamo zajedno sa mesnom zajednicom da rešimo, ali prosto kada oni pune svoje bazene, kada zalivaju bez ikakve kontrole, mi onda ne možemo da obezbedimo u svakom trenutku dovoljno vode za sve one građane kojima je zaista potrebno. Zaposleni u javnom komunalnom preduzeću Vodovod i kanalizacija su već 15 dana na terenu i bit će sve do kraja leta, jer se mora obaviti kontrola i sprečiti nenamenska potrošnja. Ono što ćemo mi još dodatno uraditi jeste da ćemo se pozabaviti svakim hidrantom gde se neracionalno troši voda. Ti hidranti služe da bi vatrogasci ili druge nadležne službe imali dovoljnu količinu vode onda kada im je potrebno, a ne da bismo je točili u cisterne i prodavali. Gradska opština Obrenovac, komunalna inspekcija, komunalna milicija kontrolisaće takođe da li se voda troši racionalno ili ne. Ako bude bilo potrebe, i ostali nadležni organi biće uključeni u kontrolu kako bi se sprečila nelegalna potrošnja vode.